Pirot ima odličnu proizvodnu bazu, odlične tehnologije koje ovde koriste vrhunska preduzeća koja su praktično veliki deo, najveći deo svoje proizvodnje izvoze u Evropu i u ceo svet. I veoma je važno ojačati inovacionu zajednicu u Pirotu. I siguran sam da u sledećem periodu kroz inovacione startup centre, kroz podršku inovacionom preduzetništvu, kroz podršku ženskom inovacionom preduzetništvu i takođe novim tehnologijama za pametne gradove i sigurne gradove, Pirot može da postane jedan od lidera ne samo u Srbiji nego i u Evropi, koristeći i one potencijale koje ima za prekograničnu saradnju i koje koristi veoma uspešno za sredstva dobijena i koja će u budućnosti dobijati iz Evropske unije.